pričam o razgovoru sa mojim roditeljima, ja nisam imao nikakvih ono, nekih stvari. Kako ste vi, dobro, ili ima ikakvih problema? Zenca nekako je bila i u tom momentu mirna, znači nije se dešavale neke stvari. Ali oni me ništa nije izgovorili. Međutim, kad sam se javio iz Francuske i kad sam im rekao da sam u Francuskoj, ona je počela plakati. Ja kažem, šta je da nekom nije? Kao ovdje je katastrofa, stanje, mi imamo konstantno pozive od ljudi koji nam prijete, zašto sam ja u Beogradu, zašto, razumiješ da se ovo... Ja onda ja pitam šta je, on kao ovdje je loše, u Sarajevu je katastrofa, ne znam koliko ti imaš informacija, ja reku slabo imam, uopšte neki, znam da je bilo ono pucanje, ovo ono, snajperi neki, ali kažem, sve je to bilo toliko u meni nejasno, razumijete, ne mogu nikako da ništa da povežem i uvežem ti ko znao šta će se na kraju desiti. I onda mi ona rekla u jednom momentu, ako možeš i ako, znaš, kaže, nemoj se vraćati u Beograd. I zamislite koji je to šok meni bio. Slušaš majku i kažeš, pa šta, kao, mi više ne diže, kao, ja se nisam javljala na telefon zato što konstantno neko zove i prijeti. Oni su stalno kući bili, ali se nisu javljali na telefon meni zato što su stalno misli da neko zove i onda je ono, slučajno sam digla telefon. Da vidim, jel zna da će, zna i ona da je jedan od poziva sigurno bio i mol, se nije više mogla da sluša to, znaš. I onda sam ja onaj, pa ono, izgubljen, spustio slušalcu i sad, ono, ne znam šta da radim. Bukvalno, znaš, nisi uopšte u stanju, niti imaš godina, niti se ikad to tebi desilo, niti si mogu da razmišljam šta, imam ugovor sa Crvenom zvijezdom, dole su mi sve stvari, mislim, okej mi, ja nemam sve, stvarno sve nikad... Sve si ostavio, znači, u Beogradu. Da. I ja sam tada, pošto sam imao... A kako Istanbul? Zašto Istanbul? Pa to kaj mi, onda sam imao... Već to traje, turnir traje još, ja mislim, 3-4 dana mi smo na tom turniru, ja moram donijeti odluku, ili se vraćam ili ne vraćam, ono, dječu, nemam kod sebe ni dovoljno ni novca, nemam, razumijete, nisam uopšte razmišljao da ću izaći, imam neke pare koje su mi ostale u Beogradu, auto, stvari, nemam ništa. A čekaj, sad da te postavim pitanje, ta ekipa koja je izašla, je li ona isto bila ono prava jugoslovenska ili je to već bila krnja Jugoslavija? Gledaj, to je bila ekipa Jugoslavije, realno govoreći, kad pogledaš, većinom su, tad već mi tu sezonu nismo, hrvatski klubovi nisu igrali, ali bilo igrača koji su igrali, ali već nije bilo, na primjer, kad pogledaš tu mladu ekipu, ne mogu tačno da se sjetim, ali mislim da nije bilo igrača iz Bosne i Hercegovine. Znači da su to većinom bili igrači iz Srbije, Crne Gore, ne znam da li Makedonije i tako to. Tako da već tu, jel kažem, već je bilo komunikacijski jako teško. Znaš, doći u Sarajevo, otići u Sarajevo ili Beograd i ovo, znaš, i utakmice se prestala igrati. Jasno. Tako da je to sve bilo haotično, ali kažem, stanje u kojem ti sa 20 godina ne možeš ništa da donesiš rezonski neku odluku, šta će da bude? Užas. Šta sad dao? Sa ti u Francuskoj i šta ćemo sad? Ja sad kažem, okej, ono, pusti slušalac, kažem, mami, okej, ali šta ću? Otići, gdje ću otići, znaš, ne se mogu vrati, nemam ni pare, nemam ništa, da zovnim vam. Ali sam imao čovjeka koji me zvao već godinu dana i prije odlaska u Crvenu zvijezdu, koji me je htio da odvede u inostranstvo, jedan od menadžera koji živi u Parizu, i nazovim njega. I kažem, takva je situacija, on malo u šoku, znaš, ono, pa dobro imaš onaj ugovor, šta zvijezda, reko, gledaj, što s toga tiče, nije problem, ja jednostavno sad mi je najbitnije da ostanem ovdje ili na neki način, pa da vidimo šta će zvijezda, kako će, logično da ćemo morati komunicirati s njima. I onda mi on dao za prijedlog, kažem, ako odeš, i on mi isto rekao, ako odijem u Beograd, da se neće moći tako lako vrati, uzet će mi pasoš, pa će to trajati drugačije. I onda donesem odluku da ja, kad završimo turnir, kad budemo na Orliju, da predam, i u stvari nisam imao pasoš, pasoš je bio kod ljudi koji su vodili reprezentaciju, ono, tako, i onda kad ti daju pasoš i boarding kartu, da ja sa tom kartom, boarding kartom, da predam stvari sve, znaš, da ne bi niko sumnio to. Da. Ja sam predao sve stvari, uzeo pasoš i boarding kartu i on mi rekao, ne znam, izlaz taj, siđi stepence dole, ja ću biti u filmovima. U filmovima. I ja u tom momentu kažem, to mi
tako bilo. Imao sam osjećaj da me svi gledaju, znaš, da te svi gledaju i da znaju da ćeš ti da odiš, znaš, a na kraju se ispostavlja da niko nije imao pojma, znaš, ali ja sam, znaš, ono, kad nešto radiš, što... Jedinstvo prije da čujete kako se bježi iz reprezentacije. Znači, i boarding, uzimam pasoš i sad gledam brojeve tamo i ali u trenir sam reprezentacije Jugoslavije, znači u trenir sam reprezentacije Jugoslavije, sve sam stvari predao, ove stvari sa pasošem, boarding card, idem i trežem. Čito je vrijeme, pomalo se okrećem i gledam, gledaju me, prati me, neko me prati, znaš, ono misli... Misliš da sad svi znaju i da očekuju, znaš, nebitno. I ja sam onaj, spustim se dole i kad sam ušao auto, ja njemu govorim brzo, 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 idu. Kažu, man, staću ti, ko ne možeš ti, znaš, ti si čovjek, znaš, nemaš potrebe, imaš polako, pravo, si, imaš pravo, se, znaš, okay. On meni malo. I onda smo otišli i onaj, znam da sam poslije u razgovoru sa nekim od igrača, znam da mi je Mirković rekao da su me čekali, da je avion 2 ili 3 sata nije poletio, zato što je falio putnik, znaš, jer sam ja imao i boarding kartu i ovo, onda su oni svi čekali mene, em kaže što si očeo, što sam morali čekati u avion 2 sata, jel su ono, znaš, nisu znali, nemaš ti sad u Francuskoj ljudima objasniti, jel se tad letlo, ja mislim da smo letli za Budimpeštu. A Mirković je igrač Partizana, koji kasnije da. Tako da je to bilo za mene, kako bi vam rekao, ti stvari koje sam se dešavali, znaš ono, kad igraš te utakmice Lige šampiona, za mjesec dana čitav svijet se sruši. Sruši se, vamo imaš jednu državu, odnosno zemlju, odnosno stvari koje se dešavaju, nemaš pojma šta se dešava, da li možeš, ne možeš da dođeš, prekidaš ugovor, u stvari nije više stvar prekida ugovor, ja odlazim i ne znam šta će, oni su, mislim, jedna zvijezda je mogla da kaže mi nećemo da raskinem ugovor, ti si naš igrač, vaca. I kako su oni ponašali? Pa korektno, mada sve korektno. U cijelim tim razgovorima na početku je bilo pokušaj razgovor da se vratim, da ćemo da vidimo, pa da će mi onda traži klub i sve to i sigurno da bi oni to i uradili. Ali ja nekako, hajde da kažem, već kad sam bio donio tu odluku, znaš, onda ti ovaj kaže nemoj, nećeš izaći, nemoj ovo ovako, onako, onda sam donio odluku da ne idem. Ali svi naši razgovori i na kraju moj odlazak u Istanbul je bio jako korektan i ljudi su bili svjesni i moje situacije, a i svoje situacije, ja jednostavno nisam imao mogućnost da se vratim. I s druge strane su bili ljudi koji su htjeli da izađu u susret i svaka je čast na tome, ali ovo je još jedna balkanska priča da vi odijete na putovanje i od dječačkog sna pretvori se to u noćnu moru, vi napuštate praktično jedan tim koji je trebao da igra Ligu šampiona upravo u tom periodu, je li tako? Da. Tako da mi je to bilo šok, mislim, stvarno mi bio šok. Pored stvari koje su mi se dešavale vamo, sa nemogućnost da viđaš roditelje, da odiješ u svoj grad, da ovo, onda jednom doziš u situaciju od igrača od kojeg ja sam osjetio to i stvarno je tako bilo da ću imati vrlo bitnu ulogu u Zvijezdi, osjećao sam se dobro, igrao dobro, klub koji je bio savršeno organizovan, sve to prestaje i ideš u neku, ne znaš i gdje.